igrač, tako da sigurno je puno, puno bolje. I bolji će bok, samo to je iziskuje bolji boks, tako da sigurno će puno pomoći. Ali s druge strane, uvijek sam boksao bez publike, 90% mečeva, da. Tako da tu sam isto kao doma. Da, ali ja mislim da ćeš eksplodirati sa publikom, u pozitivnom smislu. Želim napraviti neku posebnu vezu publike i mene. Želim baš publiku uvesti u sve, u cijeli taj proces. Baš vojsku, tu cijelu vojsku. Zato ja govorim sve, viš, da ja nemam dlake na jeziku, ja pričam sve kako je. Svi ste nešto, svi pričaju isto. Ja pričam drugačije. Upravo su takvi gosti večeras. I Krešo Beljak, i Ava, i ti, i ja sam. Ja želim uvesti publiku na neki drugi način. Ja želim uvesti publiku na neki drugi način. Ima samo pričati. Da, reći. Da ih povežem sa boksom opet, kao nekad, kao stara vremena. Šta sam htio još kazat, pa su me dekoncentrirali. Ja bih molio te da odeš na svoje mjesto. Jeste normalno? Kuvaj, brate. Da vam kažu šta sve. Samo čas. Pa jesu te dobila da kuvaš jelo, nego da kuvaš ženske. Jel' tako, Dule? Pa ovo ja znam da emisija treba krenuti sada, Dinamo. Zanima me ovo, Bene Baja, volim boks. Ajde čatamo. Slušaj, Dule, daj zaobuzdaj ga. Dame, moj li vam dosadno? Poslije ćete vi malo sist, ali moram, vidite, ja sam, imam pitanja, nisam niti jednu pogledaj. Da, tu smo. Viš kako me ovaj moj psih. Nemojte vika, molim vas, kuvari. Kuvari kuvaju, ne viču. Rekli smo, konekcija publike i načina borbe. Da. Nemojte vika, molim vas, kuvari. Mirko, nemoj vikat. Znači, Da, hvala Bogu. Ja se borim, brate, sa svim. Šta ti je? Borim se s kuvarima, sa ovom, sa... Samo čas, Sava, ovaj zadnji meč. To te hoću pita. Znači, ja ti volim gledat pikado. Nedavno je bilo svjetsko prvenstvo u pikadu. Pobjedio je jedan Welshanin, Gervin Price, prvi put. Bio je prvi ragbijaš. Znaš kak je? Dobio je prvi put svjetsku titulu. I strašno publika drži taj ka 60 udar. I tu stavljaju umjetnu publiku. Da li bi to pomoglo kod boksa? Da li to moguće uopće? Slično su mi napravili. Meč to nije napravio, ali ovaj drugi MTK Global, neke produkcije jesu to napravili. Ali ne za mene, ja bi rađe ili publiku ili ništa. Ili ništa. Meni tešina ne smeta isto tako. Da li si sam sebi diktira tempo u zadnjem meču kad si nokautirao u trećoj rundi? Jer si ima osjećaj kao da sam sebi, brate, diktiraš tempo. Strašno je bilo. Nema tu diktiranja. Gledaj, svako auto ide brže. Se bori onaka kakav je, razumiješ? Znači ja sam te paš po prirodi, ja ne znam drugačije se ne borim. Tako da ja ću uvijek isto raditi, bila publika ili ne. Publika može samo malo još naglasiti taj moj tempo. Apsolutno. Treba samo naglasiti to što ja radim. Jer kad nema niče, kažem, onda je tiho, malo je čudno. Jer moj temp je prebrz za tišinu. Okay. Znači šta, jedno to je, ali osim toga nema puno razlika. Da, i nevjerojatno je koliko ljudi uopće malo pričaju o primanju udaraca. Oni ne znaju da veliki šampioni trebaju biti, znat, primit skoro pa jednako kao i udarit. Ti vrlo dobro primaš. To je bitno za probijanje u boksu. Znači, kad kreneš biti boksač, prvo moraš naučiti primat. Da, to nema. Ako ne možeš primiti udarac... Gotovo je. Ima puno, ja znam puno talenata koji su bili strašni boksači, ali nisu mogli primiti udarac. Moj prijatelj Gogo Vuletić ima još sigurno 10 ih znam. Jednostavno nisu mogli. Boli glava, boli nestanica, vrtoglavice, svašta. Tako jednostavno nije te Bog dao za boks, to se tako kaže kod nas. Jel ti pukne ruka, svaki puka baciš udarac. Ima i toga dešava se. Imamo i dečke u klubu koji su ozlijeđeni, imaju već po 10 operacija. Jednostavno ne možeš taj tempo držati kroz život. Znači moraš biti i genetski predispozicije genetske, genetski čvrsta brada, čvrsta kičma, jednostavno da, pa zato pa Stipe Miočić ima taj naše gene. Pa upravo dalmatinske. To.